da ona hodi po kućah, očisti sisa i pere. Satnica samo 20 kun, poslat ću njoj vainbox, dogovorit ću se jaš nju. Govori njoj da ja do polna spim, a ona jutra na uru, dogovorili smo termin. Mislio sam da pozvonit će neka stara teta, ja otpiram vrata, mala je raketa. Usisa sve, dva kamare i dva kuhinje. Usisa sve, popode i po kantune. Kuha, čisti, pegla i pere. Usisa, sisa, usisa, sisa, usisa, sisa sve. Prišla delat, del bi njoj dat ja neki znak, da mi se pjaža, mačer je ninse ka korak. Dal bi njoj 10 puti više, da svaki dan je tu, da samo mene ona siše. Kužim da gledam vanju stalno, ma i da je ona, drži se profesionalno. Da kuća nije blatna, bi njoj oprostil, samo na minut, njezin bi nja bil. Usisa sve, va kamare i va kuhinje. Usisa sve, popode i po kantune. Kuha, čisti, pegla i pere. Usisa, sisa, usisa, sisa, usisa, sisa sve. Sisa, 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 sisa.